Dobar dan, dame i gospodo. Nova sezona emisije Život u trendu je pred vama. Danas ćemo se družiti sa nekoliko lepih i talentovanih dama koje imaju mnogo toga interesantnog i korisnog za Život u trendu da nam kažu. Na samom početku da vidimo da li ćemo zateći Jelenu Tomašević kako se priprema za snimanje spota za svoju novu numeru Vertigo koju je snimila u Istanbulu sa Eminom Jahović. Pretpostavljam da upravo sa Tijanom Todorović radi na svom imidžu za tu priliku. Pa ja obožavam elegantne haljine. Dovoljno dugo je bila zakopčena. Ovo je moja ruka. Da, jezivo izgleda. Ja sam morala da legnem u tu kadu silikona. Ta netrpeljivost ka meni od strane žena. Stavimo dva prsta ispred. Divna devojka. Popularnost performansa dolazi upravo iz popularne kulture. Jelena, kako je biti supruga Ivana Bosničića? Meni je glas na prvom mestu. Tomašević, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Ja vas ne prekidam previše. Pa evo, Tijana Todorović. Tijana, čao. Ima poslednji tač. Da, da. Pa dobro, kaži mi, molim te, je li to izgled za ovaj novi spot ili se još niste odlučile? Pa evo, sad isprobavamo ovde haljine koje je Tijana kreirala. Ovo je prva, pa ćemo posle probati još jednu. Je li ovo nova Tijanina kolekcija? Nešto mi je drugačije. Ona je ono, prošla kolekcija je bila totalno pripijena. Da, ima raznih. Ima ovih koje mogu da prođu i za neku dnevnu varijantu sa nekom Texas jaknicom. A ima i ovih baš elegantnih koje su onako baš za neki nastav. Jelena, ti si, kad smo već ovde kod mode, ti si nekako prepoznatljiva po tim dugim, elegantnim haljinama. Je se to nekako tako slučajno namestilo ili se ti jednostavno najbolje osjećaš u elegantnom izdanju? Pa ja obožavam elegantne haljine i čak sam ih volila i kad sam bila mlađa, a i sada kada sam starija. Malo starija. Da, tako da se odlično osjećam u haljinama i jednostavno nekako... Kada sam na bini, kada sam u tako nekoj elegantnoj haljini, nekako mi je najlakše da se izrazim i pevački. Ali nisi jedna od onih koje pridaju značaj koreografiji i u ostalom takve su ti i pesme. Sad si malo ušla u neki brži ritam, ali samo malo brži ritam. Da li vidiš sebe jednog dana da ćeš ono da uzmeš koreografa? Iskreno vidim, a moji prijatelji me vrlo dobro znaju i u tom fazonu. Do sada su pesme bile tako romantične i balade, a nekako i nije bilo prostora da se pokaže neko igračko umeće. Ali evo, recimo, sada radim upravo neke pesme koje su malo drugačijeg ritma, gde ću i moći, gde u stvari i radim to na sceni, na velikim trgovima kada nastupam, naravno da igram i da pevam hitove Beyoncé, Rihane, Adele. Ide, ide, ide kiša danima, ka okeanima, koga to... Tako da sve to... Ali nisi ponovila njihov styling još uvek. Da, nisam to pokazala širokim narodnim masama. Ne, hoću da kažem, nisi se još pojavila u onim pojasevima koji imitiraju šorce. Da, onim šorcevima i onim, da. Pa svašta možete da očekujete, Tijana, šta ti kažeš. Kad budem još mlađa, onda... A pošto ove žene su kao vino, što smo starije, to smo mlađe. Prema tome, svašta možemo očekivati. Kaži da ti noćas preko treba, reci joj, da od propalih žena i žrtava nema hleba. Neću dama si, neću da govorim o godinama, ali koliko ja znam, nemaš još 30. Pa evo, punim sada. Jo, pa to si da znaš da tek sad ulaziš u najbolje godine. To su najproduktivnije godine, kako kaže jedan prijatelj, od 30. do 50. se najbolje stvara. Tako da ja mislim da tek sada ću...
pokazati sve što znam. A ulaziš i u svoju zrelost ovako kao žena, dakle ostvarila si najvažniju stvar u životu za svaku ženu, a to je materinstvo. Dobro, ima žena kojima to nije najvažnije, ali hoću da kažem one koje planiraju da imaju potomstvo. Da. Dobro je da si sada to, da si se u toj ulozi oprobala i koliko razumem to ti je poprilično donelo drugačiji pogled na svet. Pa jeste, zaista neverovatno, ali to prosto ne može da se ni uzme od predanja naših mama, baka, dok se to ne doživi. Pričat ćemo o tome malo kasnije, pošto ću da te vodim na jogu, da ti pokažem kako da se relaksiraš od deteta koja te prohodava. Treba mi. A i kako da možda se pripremiš da budeš još mlađa, što reče Tijana, pa da... Pa da posle toga možeš onaj styling od Beyonce da kaj... Zašto da ne? I koreografije. Mada Beyonce koristi one... Push-up-a? Push-up, da. Pa naravno. Sada se one ovi snalaze, ali nema veze, svaka im čast gledaju besprekorno. E, da vidimo šta je još Tijana pripremila za ovaj tvoj novi spot Vertigo. Šta ćemo, kako ti sebe vidiš u stvari? Pa evo, sad ćemo da vidimo... Hoće to biti nešto u skladu sa samom pesmom? Da, sad ćemo da vidimo Vertigo ili vrtoglavica? Ne u onom smislu pravom. Ne ono kad ti se ukoči vrat. Ne ono kad se zašušineš. Kad loše namestiš jastuk, pa ti se posle vrtigo bavi. Evo, ako meni se najviše dopala ovo u izlogu... Znam da je Tijana želela da ostane anonimna zbog svih obožavalaca i zbog svih ovih javnih ličnosti. Ali zamolit ćemo ove šarmantne gospodine. Koje je Jure. Ali evo, možemo da zamolimo. Ovo je strašno. Ne. Šarmanti gospodin će nam skinuti haljinu. Šta kažeš Tijana na ovu haljinu za Vertigo, za spot? Ove plisirane haljine su nešto što, da kažem, kada smo počeli da ih pravimo, bile nešto novo, Ana ih je dosta nosila. Ana Nikolić. Jeste, Ana Nikolić, u kom sam ja ovo zajedno radila. To ne dolazi u obzir za Jelenu? Ne, ne dolazi u obzir zato što nikada nije nosila ovu i Jeleni će to lepo stajati. Ona je vrlo elegantna, ujedno i seksi, ima gola leđa. Jelena posjeduje taj seksi pil koji, da kažem, postepeno otkrivamo. Dovoljno dugo je bila zakopčena, tako da sada... Pa čekaj, i ovo je zakopčeno do grla sve dok se ne okrene. Jeste, upravo to. Pa dobro, mi se trudimo... Ali kad okrenemo leđa. Da kažem, ne priđemo granicu dobrog ukusa, ali da to opet bude izazovno i specijalno. Reci joj da od propalih žena i žrtava nema hleba. Vređaj me baš kao da znaš da sve što radiš uradila sam. Udri mi na jad da ti bude lakše dok te ona po ramenu tapše. Očekujemo uskoro susret sa Anom Nikolića, nadam se da nije mnogo ljuta. Ali kod te sad spava. Nadam se da ona nije mnogo ljuta što i Jelena sarađuje sa tobom. Ne, ne, nije ni Ana, što se toga tiče osoba vrlo... Zapanjujuće normalna po tom pitanju, on žena ima svoje probleme, tako da drugi nju ne zanimaju, a sem toga je Jelena jedno stvarno divno stvorenje, tako da nema nikakog razloga da tu bude nikakav problem. Drugo, stilski su potpuno različite, moram da kažem, tako da mogu da te dele. Jeste, mada ove haljine, da kažem, pristaju zaista osobama sa različitim stilovima i različitih ukusa, prosto nisu obavezujuće, znači mogu da se nose i u elegantnoj i u opuštenoj varijanti, ja kažem, jednom ih obucite za neku specijalnu priliku, poslije ih nosite na japanke i opustite se. Tako je. Iako industrija mode u prvi plan stavlja mladost, istraživanja pokazuju da je ženama najčešće potrebno mnogo više zrelosti da bi pronašle svoj modni stil. Pa su tako dame najzadovoljnije svojim izgledom u 35. godini života. Tek nakon dugogodišnjeg eksperimentisanja sa raznim stilovima, žene postaju samouverenije i sigurnije u sopstveni imidž. Svaka treća žena bila je zadovoljnija svojim stilom kako je starila, a 3 od 4 reklo je da im se stil sa godinama poboljšao. Većina ispitanica navela je i da je samopouzdanje stekla tek u 50. godinama, ali da se bez obzira na to osjećaju loše kada se oblače neprimereno svojim godinama. Samopouzdanje, znanje i mudrost su ključni kada je reč o stilu. Možete da se oblačite po poslednjoj modi, ali ako niste sigurni u sebe, izgledat ćete loše, rekla je predstavnica jednog britanskog trgovačkog lanca koji je sproveo ovu anketu. Muzika.
Znači, Tijana, ipak je došlo vreme da naše dame sa estradne muzičke scene možda malo više obučeš, ovako u više tkanine nego ovih proteklih godina što su se oblačile. Da, ide zima i to je negde logično, ali što se tiče te razgolićenosti, negde mi to vidimo i kao prosto pojavu na svetskoj sceni, nije to ništa strašno, stvari više ko se razgoliti nego koliko se razgoliti. Suština je da prosto ta neka granica dobrog ukusa, koliko zavisi od garderobe, zavisi prosto i od same osobe koja to nosi, tako da kao i sve, mislim, u životu čovek je prosto, da kažemo, mislim, sam sa sobom ogledalo svega što radi, nosi, izgleda, govori i ostalo, tako da tu je negde ta granica, da kažem, koju neki pređu, neki ne pređu, a razgolićeno sama po sebi kao merilo dobrog ili lošeg ukusa, mislim, to ostavljamo, da kažem, publici da proceni. Ali lepo je, mislim, glupo bi bilo da smo sad svi zakopčani ili da smo, ne znam, sad svi, ljudi su različiti i treba da se neguju različiti stilovi, publika proceni kome što stoji i kako to šta izgleda. Mi se trudimo da ne pređemo tu granicu dobrog ukusa i da prosto predstavimo nešto što je novo, da kažem, interesantno za priliku koja odgovara, znači ne po svaku cenu. Jelena će sigurno iznenaditi svoje fanove u nekom smislu, ali ne, da kažem, radi iznenađenja, nego prosto ići će uz ovu pesmu koja je poprilično brza i tako, eto, da kažem, ima neki, da kažem, svetski prizvuk, pa eto, u tom smislu, ali nećemo šokirati preterano. Vređaj me baš kao da znaš da sve što radiš uradila sam. Kao što rekao, divna devojka, prosto osoba koja, da kažem, ima jednu vrstu samopouzdanja koje je jako važno da nema neku preteranu potrebu da bi se eksponirala radi samog eksponiranja. Ovo je moja ruka. Da, jezivo izgleda. Ja sam morala da legnem u tu kadu silikona. Ta netrpeljivost ka meni od strane žena. Stavimo dva prsta ispred. Popularnost performansa dolazi upravo iz popularne kulture. Jelena, kako je biti supruga Ivana Bosičića? Meni je glas na prvom mestu. Jelena, vodim te na jednu nesvakidašnju izložbu. Koliko imaš vremena da pratiš uopšte umetnost i izložbu? Pa posljednji put sam bila na izložbi fotografija Miloša Nadaždina, a bila sam na 150 godina od rođenja Gustava Klimta, njegova izložba, izložba njegovih slika u Beču, u Belvederu, tako da... Wow, to mora da je bila impresija. Bilo fenomenalno. A takođe i na izložbi naše mlade akademske slikarke Jelene Tijanić-Savić u Domu omladine, i to je bilo fenomenalno. Tako da volim da posećujem. Sad ćete upoznati sa jednom našom umetnicom koja je veoma uspešna u svetu. A idemo u galeriju Kub. U galeriju Kub u Karađorđevu. Izvolim. Jelena, ovo je Marta Jovanović, poznata umetnica performansa. Međutim, moram odmah tvoj strah da razbijem. Dobro, ti si već videla, naši gledalci još nisu, sva sreća i Bogu hvala. Marta je živa i zdrava. Ovo je samo deo njenog performansa. U stvari, nju ćemo da pitamo šta je umetnica tačno htela da kaže. Jezivo izgleda, ali jezivo realno izgleda izbliza, tako da je stvarno jezivo stajati pored ove lutke, ali evo sada će na Marta... Ali budi zapravo razmišljanje. Tako je, tako je. Što i jeste svrha umetnosti. I to su radili ljudi iz Njujorka koji rade na Broadwayu. A Marta Jovanović inače stvara na relaciji New York Cream. Evo sada imamo zadovoljstvo posle dve godine od onog njenog performansa 25. maj pored Muzeja istorije Jugoslavije, koja je dosta odjeknula, da je opet vidimo u Beogradu, ovoga puta u potpuno drugačijem umetničkom izrazu. Nakon vrlo uspešne izložbe u New Yorku, znam da je u pitanju bivši atelje Marina Abramović, dakle svetski poznate umetnice performansa. Marta, prvo dobar dan i hvala ti što si sa nama u emisiji Život u trendu. Hvala tebi.
A kaži mi sada o ovoj izložbi Moje telo. Već smo videli tamo tvoj odlivak, je li to silikon, o čemu je reč? I posle da mi kažeš šta je sve ostalo izloženo u galeriji Hub. Naravno. Da, lutka je od silikona identična kopija mene. A osim lutke, tu su svi delovi koji su učestvovali u procesu stvaranja lutke, odnosno u stvaranju negativa mog tela. Silikon je tečan, tako da ovo, recimo, ako pogledamo ovaj komad posebno, ja sam morala da legnem u tu kadu silikona, ja mogu ti pokažem. Ovde je bila, recimo, moja ruka. I svrha je bila, pošto je za performera telo, kao što je za slikara četkice, kao što su za slikara četkice i platno, ja sam želela da zamrznem telo u trenutku. Jer telo nikad nije isto. Moje telo nije bilo pre 10 godina ovako i neće biti za 10 godina ovako. A za to što ja radim, telo je centar svega. I iz tog razloga sam želela da pritisnem pauzu, da ga zadržim za uvek u tom trenutku. Ne iz taštine, nego iz razloga dokumentacije. Evo, ja ovde vidim čak i tragove tvojih pora, kako izgleda tvoja koža, tako da zaista si zamrzla. Evo, idemo još malo dalje kroz izložbu. Ovo je Moje telo, Marta Jovanović. Ovde su odlivci, tragovi tvojih stopala. Tako da ne. Ovo su u stvari četiri elementa sa kojima publika može da se, da kažem tako, igra. Ovo je moja ruka i onda publika može da dođe i ovde svoju ruku da uporedi sa mojom. Ili da stavi svoju glavu u moju. I da prosto razume proces kako smo došli do mog tela, odnosno duplikata mog tela. Dakle, u tome je tajna performansa koji je sada najzastupljeniji vid savremene umetnosti, rekla bih, koji mnogi obični možda posmatrači ne bi razumeli, ali nam ova tvoja uputstva dobro dođu. Pa meni je drago da približim performans umetnost što većem broju, što većoj publici, iz razloga što performans postoji jako dugo, jedino što, baš zato što je osetljiv medijum, znači ne ostaje trag. Bilo je jako teško kroz istoriju sačuvati ga, kao što recimo slika ostane iz 1400. 1500. godine, to sa performansom nije slučaj. Jako interesantno i prvi put prisustvujem ovako jednoj izložbi performansa. U stvari, Marta, performans će biti sam kontakt publike, je li tako, sa ovim eksponatima? Tako je. Ovo je, da kažemo, interaktivna izložba, tako da će publika moći da dodirne umetnička, da što obično u galeriji nije slučaj, obično su dela u umetničkim galerijima ili u muzejima jako preciozna, ne smije da se diraju, mora da se drži određena distanca. Na redu je naša redovna rubrika pod novim nazivom Nebeski narod. O tome kakvi smo kao narod, šta bi nam valjalo promeniti, a u čemu smo fenomenalni, u trenutku za ovu vrstu samokritike danas za život u trendu govori Svetlana Bojković. Pa mislim da treba da budemo prosto vredniji i obrazovaniji. Mislim da i obrazovanje pre svega jako bitno, a samim tim što više širite obrazovanje, sobstveno obrazovanje, ono vas nekako i vuče da budete vredni, da se ne zadovoljavate malim rezultatima. Jer to kada čovek uradi nešto, kada radi, kada živi na takav jedan, kako da kažem, sa malim zahtevima, na jedan površan način, zapravo to vuče čoveka u depresiju. Vi stalno morate da budete otvorenih očiju, radoznali za mnogo stvari u životu i naravno to vas i vuče da budete vredni. Gospode Bože, nešto nije u redu, gospođo. Jel vi to mene progonite? Što se mene tiče, gospođo, vaš odnos sa mojim bivšim mužem je stvar prošlosti. Na se. Ad acta, što bi rekli vi na latinskom. Mogu li ja na neki način da izbegnem vaše usluge? Možete. Da odete u drugu poslovnicu. Da, ali u koju god da odem, ja naletim na vas. Poslednjih 20 godina nas je stvarno bio loš glas. I to širom Evrope i sveta, ako hoćete. Ali mislim da to sada popušta, bar konkretno u Finskoj,
ja sam imala prilike i da se upoznam sa dosta ljudi i čak sam, eto, imala i dva intervjua u njihovim novinama, što se desilo, mislim, ovo ne govorim zbog sebe lično, nego govorim o tome da se prosto nekako sada jedan drugi ugao otvara prema, drugi ugao gledanja na nas. Onda recimo u tim istim njihovim velikim novinama gde sam imala ja intervju, posle par dana je izišao jedan članak novinara istraživača o nepravednom suđenju u Gotovini. Znači počinje, kako da kažem, slika da se menja, hvala Bogu. A kako je biti supruga Ivana Bosičića? Stavimo dva prsta ispred. To je bila ogromna trema, ali najbolje je spavanje. A to je jutarnja zahvalnost. Ta netrpeljivost ka meni od strane žena. Evo nas na izložbi Marta Jovanović, na performansu, tačnije, ovo je moje telo. I sada, Marta, telo je postalo jedan veoma važan medijum komunikacije, mislim, vrlo eksponiran, evo već ono pola veka unazad, ja mislim. Dakle, kroz ne samo vizualne umetnosti, nego i kroz show biznis u kome je Jelena, kroz video spotove i nastupe svih tih pop zvezda, pa i naših folk zvezda. I evo, nije neobično i da si dobro performer i svoje telo koriste već dosta dugo u umetnosti i performansa. A kako ti tumačiš svu tu ekspanziju tela i svu tu identifikaciju ličnosti sa telom u stvari? Znaš kako, ja mislim da telo kroz istoriju dobija i gubi na značaju. Znaš, ti ako razmisliš o, ako razgovaramo recimo o antičkim Grcima ili Rimljanima, njima je telo i moć tela bilo jako, jako važno. Mislim da se sada možda vraća u renesansi takođe, telo je imalo centralnu ulogu. Da, renesansa je oživala antičke vrednosti u stvari. Apsolutno, apsolutno. Tako da mislim da smo sad u nekoj vrsti renesanse i telo se ponovo vraća. I generalno mislim da popularnost performansa dolazi upravo iz popularne kulture gde je telo centralni objekat. You should check that out. Maybe you ain't turn around. Maybe it's none of my business. But for now, work it out. Let's get this. A koliko ti misliš da je uopšte važno to što se većina tvojih koleginica, eto, više oslanja na to kako izgledaju? Sad malo menjamo temu, izvini, prelazimo na ovo o čime se naša današnja gošća bavi. Dakle, više ovaj akcenat na tome kako izgledaju, više se brinu o tome kako izgledaju nego ovaj kako pevaju i da li uopšte su talentovane za taj posao. Pa, u zavisnosti od toga kojom vrstom muzike se bave, svako u skladu sa onim kako se osjeća prijatno, treba da se oblači, jel? Meni je glas na prvom mestu, ali naravno da radim na tome da se osjećam zdravo, da se osjećam jako u svom telu. Jel se ponekad osjećaš kao da tvoje koleginice, da tako kažem, odnosno osobe iz show biznisa i sa estrade, koje se više tako eksponiraju razgolićene iz aspekta svog tela, imaju više publiciteta i nekako, da li ti se ponekad čini da možda i bolje prolaze? Nisam se iskreno bavila time, ali to je fakat da je tako. I ne samo kod nas, nego svuda u svetu. Ali opet kažem, svako prati sebe, tako da možda će meni jednog dana doći da upravo ja se oprobam u tom stilu, ali za sada stvarno nemam ni želju, ni potrebu. Uslov da nam bude bolje i da budemo bolji je usavršavanje, ali i samokritika. I zato u našoj sasvim novoj rubrici Beograđanin danas govori... Verovatno da na neki način ne vodimo dovoljno računa o gradu. Mislim pre svega na onu neku higijenu grada. Ja ne mogu da pojmim da neko usme, to često vidimo u saobraćaju, da otvori prozor i da nešto baci kroz pozor. To je neki, ružno je reći srednji vek, jer verujem da nema nikakve veze sa vekovima, ali onda kao pozivamo se na to, ali to je prosto strašno. A ja ne mogu da shvatim šta se dešava u tom čoveku i koja je to svest da vi možete da otvorite i prosto eto tako nešto bacite. Koliko volite taj grad i kako ste vaspitavani da to uradite. Eto, ja se žestim i sad dok ti ovo pričam, ali to sam skoro videla pre neki dan. Ja ne znam, dragi, da
sve sanjam, godina koja je i koji dan. Ja iskreno imam puno prijatelja koji su bili ovdje i koji su potpuno oduševljeni Beogradom, ali to nije ono neko lažno oduševljavanje. Oduševljeni su zapravo energijom grada. Prvo su iznenađeni što je u pitanju jedan veliki grad. Niko ne očekuje kad ulazi ono sa gazele pa kao vidi grad, kao jo, ovo je veliki grad. Nećemo pričamo o njihovim očekivanjima kad slete na aerodrom, šta ih čeka, znaš, sa aerodroma do grada, kakav put. Tako da su prvo tu iznenađeni prijatno, a drugo, stvarno je Beograd jedan živ grad. Nova Đoković je rekao jednu divnu rečenicu, kaže Beograd je najzabavniji grad na svetu. Ja stvarno duboko u to verujem, imala sam sreću da mnogo putujem, da živim u inostranstvu. Ovdje ljudi prosto drugačije nekako žive i nije čudo što stranci ovdje vole da dođu, ali ne mislim samo na onaj surovi noćni provod i splavarenje, da. Mislim stvarno na jedan duh Beograda gdje vi možete u 6 ujutro da uđete ili u 5 i u 4 u pekaru da jedete, da imate ljude s kojima pričate. To je fenomenalno, ipak je živ grad. Evo nas na jesenjem sajmu kozmetike sa doktorkom Weiss. Ovdje na vašem štandu vlada veliko interesovanje za sve ono što vi radite u vašem estetik centru. Međutim, nekako danas najviše ljudi se interesuju šta je to skenerskopski pregled kože glave. Kada se kaže skenerskopski pregled, svi oni imaju prosto strah od toga da je to jedan možda bolan, neprijatan tretman. Skenerskopski pregled nam daje, znači, mogućnost da vidimo da li pacijent spada u grupu onih koji imaju dobar vitalni potencijal, koji imaju mogućnost da ponovo raste kosa i da se za par mjeseci, koliko traje terapija, od 3 do 6 mjeseci, kosa vrati na njihovoj glavi. Ili, nažalost, spadaju onu drugu grupu pacijenata gdje je taj rast kose završen iz određenih razloga, da li je to trauma, da li je to neko drugo oboljenje kože glave koje dovodi do zatvaranja folikula, i iz takvog jednog kapsuliranog folikula je prosto nemoguće podstaknuti ponovni rast. Mi i za takve klijente imamo rešenja. Tu je Super Million Hair preparat, znači čarobna, ona sitna mala vlakna koja za samo 10 sekundi uz pomoć aplikacije praha, a zatim toga i spreja, fiksacije sprejem, daju apsolutno optimalnu 100% gustinu kose. A kako je biti supruga Ivana Bosičića? Stavimo dva prsta ispred. To je bila ogromna trema, ali najbolje je spavanje. A to je jutarnja zahvalnost. Ta netrpeljivost ka meni od strane žena. Jelena, kako je biti supruga Ivana Bosičića, jednog od trenutno najpopularnijih glumaca mlađe generacije? Lakše je biti supruga Ivana Bosičića nego devojka. Dok smo se zabavljali, stvarno je bilo onako puno pritisaka sa strane i od medija i od ljudi ovako u svakodnevnom životu. A nekako sada su ljudi, mislim, navikli na nas i mnogo, mnogo je lakše sve. Glas je moje, ne spavaj, njega ljubi, mene uspavaj. Dok smo bili u vezi, stvarno je bilo naporno i meni i njemu, jer sam ja te godine predstavljala Srbiju na Euroviziji i objavila sam svoj prvi album, a Ivan je završio Ranjenog orla i to je bilo stvarno nepodnošljivo ovako. Po mama, totalni Hollywood. Medijski i uopšte. Na Vidovdan probudi me da ga opet pogledam. Nuna, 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 ne. Nemaš problem sa obožavateljkama? Nemam. Ne brineš se? Nemam sada, stvarno. Mislim da... A jesi imala ranije?
Pa ranije jesam, zato i kažem da je bilo naporno dok smo se zabavljali, zato što su zaista bile onako neke i agresivne, ali... Aha, presretale su ga. Nije bilo fizičkog kontakta, ali bilo je prosto onako, osjećalo se to. Da, da, da. Ta netrpeljivost ka meni od strane žena, a sad nekako mislim da je sve to došlo na svoje ipak. On je napravio svoj definitivni izbor, tako da žao nam je, drage dame. Na Vidov dan probudi me još jednom da ga pogledam. Znači, ni on nema problem sa tvojim obožavaocima? Pa da, zaista mislim da je to vrlo bitno. Vrlo je bitno i u mom i u njegovom slučaju da imamo upravo to razumevanje i da nekako podržavamo jedno drugo u poslu. To je lepo. A kaži mi, on kao i svi muškarci kada im se dete rodi nije imao nikakav prekid u karijeri. Da. Majke imaju, što je i prirodno i okej. Pa kaži mi, sad kad si se ti vratila poslu, kako je to se odrazilo na vaše odnose? Pa nekako... Da li on nekako se ipak navikao kao većina muškaraca da mu je mnogo lepše kad je žena stalno kod kuće i kad ga čeka uvek? Pa ja sam nekako se postepeno vraćala. Recimo, posle drugog meseca od Ninovog rođenja imala sam prvi nastup gde sam uživo pevala Jutro, recimo jednu od mojih najtežih pesama na predstavljanju pesme za Euroviziju Željka Joksimovića. I to je bila ogromna trema. Odjednom, kao da se prvi put pojavljujem. Mislim, stvarno mi je bilo užasno. Međutim, odlično sam se snašla i to naravno niko nije video na tom snimku, ali baš sam imala ogromnu tremu i posle toga mi je sve nekako bilo lakše. Poznato je od ranije da dojenje pozitivno utiče na imunitet i beba i majki, a nova studija pokazala je da dojenje može da snizi rizik od razvoja visokog krvnog pritiska kod žena. Naučnici sa Univerziteta u Sidneju sproveli su istraživanje u kojem su učestvovale žene starosti između 45 i 64 godine koje su svoju decu dojile duže od 6 meseci. Rezultati su pokazali da majke koje su duže dojile imaju manje šanse da obole od kardiovaskularnih bolesti pre nego što napune 60 godina. Stručnjaci pretpostavljaju da su razlozi za to hormoni koji se luče tokom dojenja, a pozitivno deluju na kardiovaskularni sistem majke. Svetska zdravstvena organizacija majkama preporučuje da decu doje najmanje 6 meseci. Jelena, takav divan anđelski glas sigurno mora da se čuva. Vidim da ne piješ ništa sa ledom. Jel imaš neke posebne kure za negovanje glasa i kako postupaš kad se, ne daj Bože, prehladiš? Pa dobro, kada se baš prehladim, onda strogo mirovanje, čajići i sve ono što već svi znamo. Ali recimo, postoji jedan recept koji je odličan i koji je moja mama meni pravila kada sam bila promukla kao dete. Recimo, 2 deci se mleka, se stavi kašičica meda i jedno jaje živo koje se lepo umuti. Zapravo prvo se umuti to jaje dobro. Vruće mleko ili hladno? Toplo mleko, ne sme da bude vrelo. I to je odlično i to treba da se pije gutlje po gutlje, ne odjednom da se popije. To je kao neki melem otprilike za grlo, lepo obože. Za glasnu žicu. Ali najbolje je spavanje. 8 sati minimum, recimo, je nešto što je dobro da se glas odmori i uopšte za našu lepotu. Apsolutno. I za raspoloženje. Mislim da je san najbitniji. I naravno da se ne jede previše hladno, previše toplo, nego sve umereno. Pripadnice nežnijeg pola nakon istog vremenskog perioda provedenog u snu ujutru se bude mrzovoljnije i umornije od svojih partnera, pokazalo je novo američko istraživanje. Naučnici sa Univerziteta Duke u Severnoj Karolini, koji su proučavali kvalitet spavanja kod 210 osoba, smatraju da je ženama potrebno 3 sata više sna nego muškarcima da bi održavale hormonsku ravnotežu. Vođa istraživačkog tima Edward Suarez tvrdi da je uzrok tome razlika u nivou hormona i da manjak sna ima ozbiljnije posljedice po zdravlje žena nego muškaraca. Verovatnoće da žene zbog lošeg sna obole od srčanih bolesti i depresije znatno je veća nego kod muškaraca. Kažu da kada
kada glasne žice stradaju, da treba što više ćutati. Jeste. Ovaj, ne treba mnogo pričati. Pa zato je san u stvari najbolji, jer to je sigurno ćutanje. Sigurno način da ćutiš. Jelena, pre nego što definitivno naučimo kako da balansiramo energiju i da se borimo sa stresom uz pomoć naše sledeće sagovornice, hoću još da te pitam o tvojim studijama. Ti si u Kragujevcu završila društveno-jezički smer u gimnaziji i onda si studirala filološki fakultet. Koji smer? Engleski jezik i književnost. Aha, ali si umeđu vremenu prešla na Megatrend, gde si sad na četvrtoj godini na Fakultetu za kulturu i medije. Yes. Pa kaži mi, to je lepo, da i pored male bebe ti stižeš da studiraš. Šta ćeš biti po struci kada diplomiraš? Pa, diplomirani... Menadžer u kulturi i medijima. Pa da, ja planiram i da se vratim filološkom fakultetu, da dovršim engleski jezik i književnost, zato što mi je taj fakultet u Kragujevcu, a nisam uspela da se prebacim na beogradski i ovo je bio negde, da kažem, najbolji način da ipak privedem kraju svoje studije. Tako da sam srećna i zbog toga. E, sada smo u društvu Dragane Jovanović, osnivača Life Centra. Ona nije prvi put sa nama u emisiji Život u trendu. Nama čim pomalo padne koncentracija i to, mi dođemo u pomoć na jogu. A za početak, Dragana, uz dobar dan u našoj emisiji. Dobar dan. Kako da balansiramo svoju koncentraciju? Šta preporučuješ i Jeleni, i meni, i svima nama? Pa, jako je važno da mi sebe, kada smo u nekom stresu, kada smo u nekoj situaciji, a da treba brzo da se dovedemo u neki balans. Postoje neki trikovi koje možemo da iskoristimo, pa sada, recimo za Jelenu, ako nekad, ne verujem da imaš tremu nekad, ali recimo ako imaš neku situaciju onako, i onda recimo samo pogledamo jednu tačku ispred sebe, stavimo dva prsta ispred, i gledamo u tu tačku, ali istovremeno perifernim vidom pratimo ova dva palca i mi na taj način nekako izbalansiramo desnu i levu hemisferu. Slušaj, uspela sam, znači da sam izbalansirala. Da, pa ti si stvarno uspela, da. Ali danas to je zato što sam tako u društvu vas dve koje smirujete. Da, malo delujemo, bajamo ovako. Ti spavaš. Energetski, da. E, dobro, ajde još neki trik. Pa šta bi nam bilo isto dobro, mislim prvo da shvatimo da balans u životu dolazi i od fizičkog balansa. Stanje našeg tela bitno utiče na to kako se osjećamo i šta mislimo. Znači da ukoliko mi želimo da malo pozitivnije mislimo, da se resetujemo, da neke svoje misli jednostavno razbistrimo ili da ih stavimo sa strane, da je dobro da mi dođemo u fizički balans. Na taj način utičemo i na sve ostalo. Kako? I recimo krećemo od toga što se prvo izujemo bose. Znači stavimo stopala u širini kukova, podignemo lepo prstiće i osetimo sva četiri one tačke na stopalima. Potpuno se osetimo da smo se uzemile. Polako spustimo prste kao da ćemo da uhvatimo kamenčiće ispod prstiju i ostanemo tako i malo se ljuljuškamo, žmureći, i u stvari, evo, pozvala bi i sve naše gledaoce da jednostavno to prate i da uradimo zajedno tu vežbu, da biste shvatili koliko to stvarno ima efekta. Znači idemo iz početka, izujte se, izujte se, stanite bosi i osetite u širini kukova, osetite celo stopalo, podignite malo prste i kao da ćete da uhvatite kamenčiće svojim prstićima. I sada ispravimo se skroz, zažmurimo i malo se ljuljamo napred i nazad. I pokušat ćemo da osjetimo gde je sada ravnoteža i gde je naš centar kada žmurimo. Povezat ćemo se sa svojim disanjem, zato što prvo što je važno da shvatimo da uvek kada smo u nekom stresu, uvek kada smo u nekoj situaciji koja nam nije prijatna, kada se povežemo sa svojim disanjem, mi se dovodimo u sadašnji trenutak, resetujemo se i postajemo svesni i prisutni i sve svoje probleme mnogo lakše rešavamo. Sada ćemo pokušati da raširimo ruke uz udah, podići ćemo ih i
polako, kao da zagrlimo neki stub, neko drvo, lepo ispred sebe, opustit ćemo prste, palac je gore, opet ćemo se povezati sa disanjem i u nekom trenutku kada je to svima vama zgodno, možemo da podignemo desnu nogu i da polako. Ja imam vrtoglavicu. Ostanemo u tom položaju koliko možemo. Polako spustimo, ponovo podignemo prste, osetimo stopalo, žmurimo sve vreme. Udahnemo i uz izdah podignemo drugo stopalo. I to je teško pred kamerama. Ali, polako spustimo, udahnemo ponovo i spustimo ruke. Znači, tako se dovodi telo u balans. Jednostavno, možemo to da uradimo u svakom trenutku. Ne moramo da se skidamo u trenerke, ne moramo da izgledamo čudno, možemo da se povučemo negde. Da, pred neki nastup. Možemo potpuno jednostavno na taj način nekako, jer osjećate da se drugačije, da je drugačija perspektiva sad, kad smo odradili. Jest. Kada žena razmišlja o preljubi, mašta o muškarcu iz više klase, dok muškarci radije biraju žene iz nižih društvenih slojeva, pokazalo je istraživanje portala ashleymadison.com. Ženama koje se muče sa financijama, flert sa muškarcem iz višeg sloja predstavlja beg od teškog života, pa čak i element sigurnosti. Kada je reč o situiranim ženama, njihove potrebe su drugačije. One žele intimnost i nekoga s kim će podeliti iskustva, pa zato polovina ispitanica radije bi odabrale nekog sebi ravnog. Kod muškaraca situacija je drugačija, čak 83% muškaraca srednjeg društvenog sloja svoje partnerke prevarilo bi sa ženama niže rangiranim u socijalnom smislu. Da sreća prati hrabre, to smo znali, stara latinska izreka. Sreća je u nama, to je naziv tvoje knjige, Dragana. Pa, ali meni je zanimljivo jedno poglavlje. Srećne žene same stvaraju šanse za sreću. Ako idemo stalno istim putem, uvijek ćemo doći na isto mesto. Ako radimo iste stvari, dobit ćemo uvijek isti rezultat. Ili ako se družimo sa istim ljudima, kako ćemo naći srodnu dušu? Suština jeste da iskoračimo iz te zone komfora koje predstavljaju navike. I da krenemo malo u tu zonu izazova koja nama stvara šanse za sreću. E, to je hrabrost. Zato što ljudi u našoj prirodi je da nekako želimo sigurnost. A zato se plašimo promene, jedno poglavlje, strah od promene. Da, zato se plašimo promene. A baš u toj promeni se nalazi nešto što će nas dovesti do sreće. Jer ukoliko nismo srećni, definitivno ta zona komfora nam nije nešto što nam čine, što nam donosi sreću. Da, šta nam vredi ta izvesnost i sigurnost ako njome nismo zadovoljni. Jeste. E, izvini što te prekidam, budite prisutne dok vam se život dešava. Proširite svesnost, je to jedno od uputstava iz tvoje knjige. Na izgled, znaš, obične stvari, a mi zapravo, znaš, dok ti se dešava jedno, ti se već unapred brineš za nešto drugo, treće, peto. Ako čovjek posmatra stvari koje ima, a ne samo stvari koje nema, onda perspektiva je potpuno drugačija. I ja svima koji žele da promene tu perspektivu, savjetujem jednu divnu stvar, a to je jutarnja zahvalnost. Znate kako vas ona odmah prebaci na vibraciju pozitivnu? Jer mi gledamo, nemamo dovoljno da platimo ovo, nemamo, recimo, posao kakav želimo, ali zato imamo, na primjer, srećnu porodicu, imamo stan u kome živimo, zdravi smo. Da. I onda bilo koja stvar od tih da nestane, a dobijemo to što smo želeli, mi opet nismo srećni. Da, da. Znači, to su neke sitne, sitne stvari. Da se ujutru setimo svega zbog čega smo zahvalni, jel tako, životu, okolini. Jeste, a znate, za to vam ne treba vreme. Tuširate se, ujutru spremate se za posao. I samo pomislite na glas ili u sebi, nije važno. Ako izgledate drugima čudno, ako je još neko sa vama u kupatilu, kao na primjer suprug ili dete, ali bilo bi lepo da ovo je to. Ali lepo idete, onda svi uđu u to. Da, i samo ponavljate stvari zbog kojih ste stvarno u životu zadovoljni.
Toliko ima divnih stvari. Zdravi su mi, živi su mi roditelji, imam brata, imam familiju, imam posao, imam prijatelje, imam muža, imam hobi, dete. Imam, jel tako? To su neke stvari koje su stvarno životno važne. A ono zbog čega sebi kvarimo dan, jesu stvari koje nisu možda toliko važne. Recimo, ta zahvalnost, da, koja je vrlo bitna za dovođenje u balans, to sam i ranije upražnjavala dok nisam bila udata i dok sam bila sama, recimo, nisam bila srećno zaljubljena ili ne znam šta, uvijek sam bila zahvalna za zdravlje, za roditelje, za prijatelje, za posao, da se bavim poslom koji volim. I uvijek sam imala tu vrstu zahvalnosti i valjda to privuče onda u život neke lepe stvari još. Kada smo kod zahvalnosti, evo, mada obično goste pitam za recept, pročitala sam također nešto vrlo zanimljivo što preporučuju kod vaspitanja u knjizi koju je napisala Goldie Hawn o tome kako vaspitavati decu, ona slavna holivudska glumica. I ona kaže da deci treba, a iz odraslima što da ne, kaže naći neki kamenčić koji ćemo zvati kamen zahvalnosti, koji treba uvijek da nose pored sebe, u tašnici, u džepu ili nešto. I kad god odirnu taj kamenčić, treba da se sete zašto su sve zahvalni. Pa eto. I to se zove kamen zahvalnosti. I hajde sad idemo svi u park Tašmajdanski da tražimo kamenčić zahvalnosti. To može da bude i neki poludragi kamen. Ovaj toga sada ima, to nije skupo. Da. Neko neka izabere prema svom horoskopskom znaku, recimo. Na Vidovdan ga opet pogledam. Kada nam neko ko nas iritira, sa kim imamo neki loš odnos, jako je dobro da mu pošaljamo, ako to je se isto vežba, da mu pošaljamo ljubav. Ili da mu pošaljamo neku dobru vibraciju. Zahvaljujući ogledanim neuronima koje imamo, mi jednostavno prihvatamo energetski drugačiju vibraciju i taj odnos se potpuno menja. A stvarno probajte. Što bi rekli, molitva za neprijatelje. Jeste, to nije neka stvar koja je izmišljena danas. Da. Devojke, puno vam hvala na ovako lepim stvarima koje smo saznali u današnjoj emisiji Život u trendu. Priči nikad kraja, mi idemo dalje da budemo još malo mudrije i još malo srećnije, a vidimo se ponovo sljedeće subote na Pinku. Prijetno!